plaće, radit ćete tehniku kopne magije, ovako. Opet takav da se prvo pomerite u stranu unazad, u kosu unazad. Pošto je njegovo usmjerenje kroz ruke ovako napred, ne možete se okrenete ovako i ovako. Zašto? Zato što je to suprotno njegovom usmjerenju i onako drži, ne može da se okrenete. Takođe, ako on stoji u formi trouga iza mene, moje noge nemaju nikakve svrhe da pokušam da ga udarim nogama i tako nešto. Kad bi stojao ovako kao ja, onda bi bilo dovoljno podignem nogu i međutim, ako me stvarno napada, njemu nikad ne stoje ovako noge kao meni, nego verovatno je neka odbrambena pozicija ili napadačka pozicija. E sad, ako sećate iz treće grupe vežbi, postoji vežba ova, u defurimundo, znači ta je rita, a noge treba da pokrenete, spolje ide u kosu nazad, ova ide pored. Pri čemu nije dobro da ostanete ovako kao što sam ja ostao, jer sam ostao ispred njega. Moram da odem da prođem bočnu liniju tela. Da bi mogao da prođem bočnu liniju tela, moram da uradim i jednu vežbu iz prve druge vežbe, a to je ova vežba. Tako ćete probati ovakvu vežbu, pogledajte. Znači, pustite ruke da rade vežbu, bude na vaši do, a onda uskočite ovako, tako da i njegovo telo krene napred, a vi da stanete ovako. Može biti lepo ovako. Vic, i, vic, i, da li vidite? Dajte. To je ovoga. I parter kad krene napred. Sada idete unazad gore. Da li vidite, ja sam se izvio u luku. Znači, još jedan pogledajte, odavde je dole i sad je gore. Probajte. Kada uradite ovo i ovo, vi sada počinjete da spuštate ruke ka partneru ili hoćete da gurnete, da rušite rukama i još počinjete da se okrećete ovako ka partneru. I onda partner ovako hoda ili se okreće ka vama. Znači, ako odavde uradim ovo i ovo, i sad krenem da se okrećem, njegovo čitavo telo se mrda. S druge strane kreće ka meni, a on mi kreće unazad. Ne treba nigde da se okrećete ka partneru. Gledajte pravo. Odete dole. Odete gore. Ostavite ruku. Nigde ne idete ruku. Ova noga krene unazad, tako da peta stoji ovako. I koleno onda ide na dole. Znači, ceo kuk ovako pada dole, kao da ste na federu. Vidno. Znači, gledajte. Odavde, dole, gore, dole. Kad telo krene, i kad on krene da pada, onda ruke padaju ka partneru. Vi sve vreme gledate u stvari napred. Praktično, treba da obradite ovakav pokret. Dole, gore, onda hoćemo zajedno da padnemo. S tim što ja neću da padnem, i zato da ne bi pao. Odlete, dole, gore, provjeti. Znači, da bude ovako, jedan, dva, da li vidite? Znači, da nije jedan, dva, tri, da nije jedan, dva, ova sada, tamo tri, tako dalje, nego da jedan i dva bude sliveno, kao da ste se odbili od voda gore. Znači, jedan je ovo. Ali ide preko gore. Znači, jedan, dva. Provjeti. Odete predaleko od partnera. Pogledajte. Kada idu noge, da ti pusti tvoje ruke i stani na tu gde si. Samo pusti ruke dole. Kada idu noge, ova noga ide u kosu tamo,
Međutim, ova ide pravo nazad. Tako da se ja češem uz njega dok prolazim da prođem bočnu liniju tela. I ovde se nalazim pored njega. Vi ste nekako ovako daleko. Da li vidite? Znači, vi uradite ovo, odete suviše u stranu, tj. Ova noga krene u stranu za ovu nogu. I onda postoji suviše veliki prostor između vas. I onda kad uradite ovo i ovo, on je daleko. I pošto osjećate da je daleko, vi počnete se okrećete, naravno on se ponaša sad ovako, i počinjete da gurate ovu ruku ovako što je njega tera da hoda. Znači, gledajte, vi treba budete uz njega. Znači, rekao sam, ova noga ide tamo, međutim, ova noga ide pravo nazad. I kad uradite ovo i ovo, ja se nalazim i ovde postoji ostvaren kontakt između moje ruke i njega. I sad kad potonem, onda mogu da ga bacim. Probajte. U momentu partner da ga uhvati, vidite dole, krenite u napred i povedite partnera jednom stranom, povedite drugom stranom ovako. Češ, ja vam držim, dole, u napred, povedite jednom stranom, drugom stranom i tako. Krajte. I kad vas malo gurne, znači uvek vam da neki impuls koji gurne vaše telo, pogotovo ako ne očekujete da će da vas napade, onda to iskoristite i onda možete da povedete partnera u napred na jednu i na drugu stranu. Kad vam dolazi sleđa sa strane, isto je, s tim što sad imate priliku da odete dole. Jer kad dolazi sleđa sa strane, postoji varijanta da vas ovako izbaci iz ravnoteže, odvuče i tako dalje. Da biste gledali njegovu energiju u podlozi, znači dole, probaj sad da me povučeš, da me odvučeš na ovu stranu. Da vidite, sva energija se preda podlozi, javlja se sila reakcije koja diže moj i njegovu telo, i onda vodite suprotnim branama u ovom strane s koje je došao vekte, odavde, dole, gledajte, dole, gore, dole, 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 kada je bilo iz mesta, posle ovoga i ovoga, partnera ste bacali tako da je on padao ovako. Međutim, sad, pošto sam rekao, partnera vodite u napred, u krug, onda dajte centrifugalnu silu partneru. Znači, da ga povedete, vi ste centar kretanja, međutim, kad date centrifugalnu silu i vi kad stanete partnerovo telo, da se kreće, praktično i dolazi ispred mene. I on prilikom bacanja pada sada ovako, ne pada više ovako. Znači, ne radimo ovo, gledajte, držim, u krugu napred, ja ću da pokrenu, vidite, pa ovamo, pa sad hoću da ga vratim ovamo, on mi nailazi na ruke i na sve i blokira. Ne, ja treba da pomognem još njegovo kretanje, znači dok idem dole, dok moja stopala stoje, moji stopali moraju da isprate još njegovo kretanje. Razumete? To će se ove strane možete. Da podignete i da bacite. Gledajte. Povedete. U kog ispravite kretanje i boga. Provedite. Uvijete kolena i ruke slobodno. Sećate se pozicije prebacane. Bilo je ovo. Pa ovo. Zašto sada, kad partner dođe, vi uradite ovo, uradite naravno, ne leti na vaše ruke i ne se ništa. Morate da dignete gore, pošto se on nalazi ovde i tu je kontakt sa njime, kolena prvo kreću dole, ruke kreću pravo. Znači, kolena kreću dole, ruke kreću pravo. Gledajte. Dole, gore. Da vidite tamo, to je s ove strane. Pogledajte, ruku napred, ovaj gore. Morate da dignete ruke gore. Tada njegovo telo još putuje.